Poštovani gosti, građani Novog Sada, svi koji ste došli iz drugih sredina, Kulturnom centru Novog Sada večeras je pripala velika čast, veliko zadovoljstvo i bila je za nas više nego laka dužnost da ugostimo dvojicu vrhunskih, da je preživjela ona stara zemlja, sad bismo rekli jugoslovenskih fotografa, ali nije. Fotografi, umetnici ne poznaju granice, dakle to su najpre vrhunski fotografi. Oni dolaze iz Zagreba, a u Kulturnom centru Novog Sada mnogi znameniti Zagrepčani u poslednjih nekoliko godina imaju izuzetno važno mesto. I ja moram pomenuti izvanredna predavanja profesora doktora Hrvoja Klasića u Kulturnom centru Novog Sada. Moram pomenuti izvanrednu saradnju sa profesorom doktorom Tvrtkom Jakovinom, sa profesorom doktorom Dejanom Jovićem. Moram pomenuti da smo imali preko 250 ljudi na tribini mladih kada je katolički teolog Goran Šarić iz Rijeke pre dva meseca govorio o isprepletenosti civilizacija na Balkanu. Dakle, veze na relaciji Novi Sad-Zagreb i Zagreb-Novi Sad funkcionišu odlično, a ako se po jutru dan poznaje, i 2019. godina biće izvanredna, jer dvojica fotografa, neke od ovih fotografija su istorijske. Uverit ćete se kada budete prošetali i pogledali svaku od njih. Tek će vreme doneti adekvatan sud koliko su naši gosti večeras relevantni u svetu fotografije i umetničke fotografije. Dakle, ako se pojutru dan poznaje, onda će i ova godina 2019. biti u duhu izvanredne saradnje na relaciji Novi Sad-Zagreb. Bez dobrih vibracija, tako je rekao Jura Stublić, ne znam imali ga ovde, na relaciji Zagreb-Beograd nema mira na Balkanu. Nama je preko potreban mir, saradnja, normalnost i to da recimo Mijo Vesović i ja danas, nakon što smo se upoznali, već nakon 10 minuta i razmenjujemo šale i ne postoji jezička barijera i razumemo se kao da se poznajemo najmanje 100 godina. Dakle, tako stvari moraju funkcionisati. Ukoliko ćemo se držati za Ljotića i za Pavelića, onda ćemo se ponovo poklati za par desetina godina. A u Boga se nadam, ovde su i sveštena lica, i Bogu se molim, iako to nisam, da se urazumimo, osovimo, da budemo razumni, normalni ljudi, normalne i zdrave komšije, da sarađujemo, prosperiramo i da neprekidno funkcioniše kulturna razmena. Kulturna razmena, saradnja, normalnost. Tu je gospodin Gavrilović, urednik izvanredne galerije u okviru Kulturnog centra u Zagrebu i on veoma dobro razume o čemu ja večeras pokušavam da govorim. Reče Štulić koga ima na slikama, parafrazirajući staru mudrost, nije važno odakle sam sve dok znadeš kuda putuje. Dakle, pravi istinski umetnici uvek putuju ka suncu, ka svetlosti, ka dobroti, a to je u krleža će reći mračnoj balkanskoj krčmi, ali hajde da ona to ne bude, nego da bude tlo. Ovo je lepa zemlja, lep region, saradnje, prosperiteta, normalnosti, a umetnici nose baklju. Mijo Vesović, Jovica Drobnjak su večeras oni koji su doneli baklju iz Zagreba. Želim im ugodan boravak i pred svima vama, pred svim medijima, naglašavam da su uvek dobrodošli i da je ovo najmanje što smo kao Kulturni centar Novog Sada, kao Omladinska prestonica Evrope 2019. kao Evropska prestonica kulture 2021. godine, najmanje što smo mogli učiniti je da ugostimo ovako vanredne fotografe i ostale goste iz Zagreba. To ćemo činiti i u buduće i čast je naša što su oni danas tu. Svako dobro i hvala.